mogu da kažem kada se tačno moja ljubav prema umetnosti i svim stvarima koje me trenutno interesuju rodila. Mislim da se rodila zajedno sa mnom zato što su moji roditelji kako su me odgajali i stvari koje su mi pokazivali i talente koje sam nasledila i jednostavno stvari kojima sam od uvek bila okružena su bile stvari koje su mi odmah privukle ka tome. I od kada su mi dali ono prve flomastere, prve stvari kojima sam mogla da škrabam krede u parku, bilo šta, ja sam već tad počela da radim. I iako su me roditelji poprilično usmerili na umetnosti, su videli da mi to ide i svi u porodici su mi umetnici, nije to bilo jasno da ću da se bavim tačno slikarstvom ili tačno dizajnom ili tačno muzikom, nego sam krenula sam sviram klavir, krenula sam da učim francuski još ono i slikovnica paralelno sa srpskim u stvari. Tako da su mi interesovali i jezici, i pozorište, i muzika, i još nisam mogla da se opredelim na koji ću instrument. Jer ja sam htela violinu, a moja majka rekla što ne bi išla na klavir. I tu bi se ono očekivalo da dete kaže, dobro mama, ići ću na klavir. Ja sam rekla, dobro mama, ići ću na klavir, hajde me upiši i na violinu. Tako da sam išla i na violinu i na klavir i učila sam francuski, usput naučila i engleski. I nekako sve stvari koje sam radila mi nikad nisu bile teret. Nekako sam naučila da funkcionišem sa punim rasporedom i da jednostavno živim radeći svašta tokom dana. Sa nekih 11-12 godina sam počela da razmišljam šta ću ja da upišem posle te osnovne škole. I čula sam da postoji škola za dizajn. I onda sam je pogledala čime se bavi ljude u škole za dizajn. I videla sam da ima likovni smer i da imaju smerovi koji se bave dizajnom. I onda sam odlučila da mi je bez veze da upišem likovni smer, jer ja svakako imam veliku ljubav prema slikanju i crtanju. I vajanju ne toliko, nisam toliko osoba za 3D. Ali sam mislila da bi mi bila mnogo bolja ideja da upišem neki smer dizajna i da probam da nekako svoju umetnost pretvorim u nešto što je primenjivo danas i od čega bi mogla da nađem dobar posao kasnije ako ne budem htela da se bavim nečim drugim i da ću jednostavno slikanje da nastavim sa svojim profesorima u ateljevu. To što me nateralo da počnem da pokazujem svoje crteže i da ih šaljem na konkurse, da se takmičim. Su bili drugi konkursi, druga takmičenja iz drugih stvari, zato što to što ja mislim da ljudi ne treba međusobno da se takmiče, je nestalo među vremenu. Ne na način da ja mislim da sad ljudi treba da se takmiče porede i da treba da postoji određena hijerarhija, već više to da ja smatram da ako već nešto radim, zašto to ne bi poslala na konkurs čisto da ga izlože, čisto da bude negde. Ja recimo kada sam poslala svoj rad za Japan, ja uopšte nisam ni sanjala da ću da osvojim prvo mesto, pogotovo što sam znala da mnogo ljudi želi baš da osvoji to prvo mesto, da će mnogo da se trude i što imam baš one dobre prijatelje koji su baš dobri umetnici i bolji slikari od mene. Ja sam se baš uplašila te konkurencije, ali sam znala da želim da budem jedan od tih 5 radova koji će da se pošalju u Japan da bi mogla da izlaže. Kao što sam napisala u svom govoru za Japan, koji sam rekla pred tom salom i pred tim ljudima, svako ko ode, ostavi traga, sa sobom ponese delo nekog drugog. I to je ono sklapanja ljudska o kojima sam pričala kada sam rekla zašto volim društvene nauke. Ja nisam mnogo želela da razmišljam o tome kako će mi biti kada dođem u Japan, jer sam želela da to, kako sam znala da će to već biti organizovano, želela sam da mi to bude iznenađenje, jer sam osoba koja konstantno voli da samo sebe organizuje i da sebe i da uvek znaš šta će da radi, gde će da ide i jako uvek mi misli lutaju u kreativnom smislu, volim da samo i sebi napravim plan.
ali tu sam htjela baš da se opustim jer je potpuno druga strana planete i željela sam da me baš oni uvedu u tu neku svoju priču, svoju kulturu, svoju zemlju. I potpuno sam sprečila sebe da razmišljam o Japanu dok nisam došla tamo. I onda sam, kada sam došla tamo, kada sam sišla s aviona i kada su me oni dočekali, kada su me odveli u hotel, pokazali mi grad sutradan, mnogo se potrudili oko toga, šta ćemo sve da vidimo, gde ćemo sve da jedemo njihovu pravu nacionalnu kuhinju, što jako cenim jer kao što mislim da je divno što su ljudi različiti u načinu razmišljanja, tako mislim i da je divno što postoje različite zemlje. I u tom smislu sam veliki patriota i nacionalista, ali ne na način da podcenjujem druge narode i nacije, već na način na koji smatram da je moje poreklo još jedno moje bogatstvo, kao što je svačije poreklo njegovo bogatstvo, i da svako treba da nam ne samo brani ono što je njegovo, već da nam pokaže ono što je njegovo. I to mi je bilo mnogo drago što su se oni potrudili da nam svoju zemlju približe na način da mi razumemo. I govorili su nam o istoriji Japana, o njihovim običajima, o kulturi, dali nam da jedemo potpuno meni neobičnu hranu. Vodili nas na te skupe večere koji sam se stvarno osjećala kao da sam dobrodošla u njihovu zemlju. Nas su ujutru smestili u autobus i dovezli nas u taj njihov muzej. Nacionalna galerija ili tako nešto se zove. Nema neko naročito ime. To je ogromna zgrada, lepo uređena, sa mnogo prostora za izlaganje. I oni su nas tu doveli i dali nam čak i mapu gde se nalazi čiji rad, da ne moramo da lutamo kroz sve radove. Iako sam je bila mnogo srećna što, kao i kad odem ovde na izložbu ili u neki drugi evropski grad na izložbu, da volim da tim lutanjem i traženjem nečeg što sam došla da vidim, da upoznam i nešto što mi nisam sama mislila da će da mi bude važno, ali da mi se jednostavno samo pojavi. Videla sam radove ljudi iz drugih zemalja, ljudi iz moje zemlje koji su učestvovali na konkursu zajedno sa mnom. Jer je drugačije kad meni jedna drugarica iz škole pokaže na telefonu svoju sliku da ja znam ko je motiv. Drugačije kada se delo okači na zid, kada ja to mogu pogledam i da ispod piše kako se zove rad i da ja stojim i da razmišljam opet što je ona ovime htela da mi kaže i šta je bilo u njenoj glavi kad je ovome razmišljala. I tu je bila izložena moja slika zajedno sa ostale 4 slike iz Srbije, to je crteža i slika. Slika predstavlja neku moju viziju Japana u trenutku kada sam saznala da bi moj rad mogao da ode tamo. I to je bio rad koji, kao što kažem, nisam očekivala da ću dobiti tu nagradu, jer sam se u tom trenutku posvetila drugoj slici, drugom konkursu, zbirci pesama i uopšte nisam mislila da ću da uspem da uđem ni uži izbor koliko je ljudi bilo. Tako da sam ja tu sliku zapostavila do posljednjeg trenutka i to veče pred dan kada je bio posljednji rok da se preda. Ja sam pogledala u ono platno i sebi pustila neku muziku i samo sam razmišljala malo o tome kuda ide ta boja i nisam se preterano opterećivala konačnim ishodom. Ono što želim da poručim mojim vršnjacima i mlađima od sebe naročito je to da se ne zaustavljaju, da kad osvoje neku nagradu ili kad im neko pohvali ili kada nešto završe, da im to ne bude kraj. Da nestanu i da ne kažu sebi ja sam uradio šta treba da uradim, sada ću da ne radim ništa. Sada ću da uživam. Jer za mene uživanje je život. A ne mislim da neko živi ako se trudi da ne živi. To je neki paradoks koji nam se svakodnevno dešava i
taj neki sukob toga da li uživati u tome što nam je podaran ovaj život ili da ga iskoristimo maksimalno, jer to sve treba raditi umereno. Mada kada se neko delo ostvari, ne treba stati, ne treba čovek da se zaustavlja, da se ograničava i da, recimo, ovo što sam rekla, zašto ja ne smatram da mi je jedan konkurs bio toliko važan. Zato što mislim da to što je neko drugi meni rekao da sam dobra, ne znači da ja sami sebi treba da kažem da, ja sam nešto postigla, već da jednostavno to koristim kao stepenicu da idem dalje. Ili da jednostavno sebi stavim neki pečat na trenutan rad i da odatle nastavim dalje. Možda u drugom pravcu, ali da nastavljam dalje da radim, da živim i da se razvijam.